Samo da sedem. Pitanje za Nikolu. Nikola? Kog? Bulikić. Izvini, molim te. Zamlaćivao si se sa Teodorom, koji će ti ona u životu samo biti izluđivala, nije to tvoj nivo. Pa ovo što treba da prokomentarišem sad na to nešto, jel? Pa, odgovori na pitanje. Ne znam stvarno što da odgovorim na to, iskreno. Pa da odbraniš, na primer, Teodoru, na primer. Ja sam rekao da ima lijepo mišljenje o njoj, samo mi ne odgovara neke stvari i to je to. Na primjer, ova mala Anđela što sam provio dva dana sa njom, totalno drugačije radi neke stvari, više mi se to sviđa, iskreno. A šta ti se više sviđa kod Anđela? Pa nije toliko prisna sa svakim, ona razgovara sa svakim i muškarcima i ženama, ali nije toliko prisna sa svakim i za početak nosi i grudnjak, eto. Što je jedna od rijetkih kođe što to nosi. Izvali. 27 godina iskusila sam što mnogi muškarci, a ne žene, nisu. I da ja sad sebi dozvolim da dođe jedan dečko koji je mlađi od mene da meni priča da li ja treba da nosim brus. Znači, meni neće niko... Ja nisam nikad imala autoritete u životu. I neću ih imati dok sam živ. Slušaj, ti ne treba da nosiš brus radi mene, možeš gola da se skineš i da šetaš ti stol. Ja sam tebi to rekao radi tebe, razumiješ? Ti se radi mene, sad skini gola, skini se gola i popni se tamo na najšank, šeta, igra i radi što ćeš. Mene briga, razumiješ? Skini se radi mene gola. Ja sam tebi to rekao radi tebe, a ne da ti ja naređujem. Radi mene se skini gola. Rekao si, meni se sviđaju neke stvari i onda si naveo to za grudnjak. Znači, sad si rekao, ovo mi se sviđa, ovo se ne sviđa. Ja sam tebi rekao to radi tebe, ne radi sebe. Radi mene se skini gola. A radi mene se skini gola, radi što ćeš ođe. Radi mene ću da radim što ja želim, razumiješ? Pa ja ti kažem, radi mene se skini gola, brat. Kapiraš, to je to. Sad odmah, je. I ja se slažem, njih dvoje su mnogo kompaktniji. Oni su tu mlađi, razumeš, to je taj uzrast, to tako treba da ide. Sve je to lepo, gledaoci, znači eto, to što je bilo, znači možda priča ko šta hoće, sve se tu zna. Neću više ništa komentarišem, to je to, imam svoje društvo ovde i eto, hvala. Okej, niste legli jedno drugom i to je okej, hvala Nikola. Pitanje za Miljanu. Miksi, da li misliš da se bebica stvarno primio na Teodoru? Jel treba da ti ponovim ili si šokirana? Ne znam ni ko je Teodora, ni... No, zaista ne mislim... Nije tako. Mašo, zaista ne mislim o tome, niti me interesuje, tako da ne mislim apsolutno ništa. Ne razmišljam o tome uopće. Miksi, ali to je tvoj bivši dečko, do juče te je voleo. Zanima me da li misliš da se... Ne, nije me voleo. Kako moguće se tako brzo prešao to na nju? Ne, nije me nikada voleo. Godinu i 8 meseci je bio lažan Nenad, ovo je Nenad. I ono, kada je otišao iz naše kuće, ono što je radio i što je pričao u emisiji Narod pita, ono je bio lažan Nenad koji je godinu i 8 meseci živeo tu. Prijavili smo ga i na adresu i apsolutno na sve, jer ga je majka odjavila sa adrese. Moji roditelji, opet kažem, su gledali na njega kao na sina. Opet kažem, moji roditelji su gledali na njega kao na sina. Na najgori mogući... Tiše! Na najgori mogući način ih je... Ne, meni odgovara da smo pričaju samo režija neka beleži, neka piše... Ti si pojačana svakako, oni su kažnjeni. Tako, ja sam pojačana, ne mogu oni mene ni da dekoncentrišu, iako pokušavaju ni da mi skrenu misli, apsolutno ne. Izdao je, izurinirao se, ja se izvinjavam na prostakluku gledalcima, ali narodski rečeno, po mojoj porodici, udara na moje majčinstvo, priča da treba da mi se oduzme dete, što on je godinu i 8 meseci živeo sa nama. Tako da, apsolutno je pokazao, ono je bio lažan Nenad godinu i 8 meseci, ovo je pravi Nenad, u emisiji Narod pita je pravi Nenad, ono na Instagramu je pravi Nenad, na TikToku, to je Nenad. A je li ovo pravi Nenad? Evo trenutno da grli Teodoru kao što grlio tebe. Ne, ne interesuje me. Zaista, veruj mi, vidim, ne interesuje me. Niti razmišljam o tome. Gledalci me pitaju da li mislim da se primio. Da se loži na Teodoru. Ne razmišljam uopšte o tome. Okej, Teodora, da čujemo tebe. Vezano za ovo. Vezano za ovo, pa tvoj odnos sa bebicom. Vezano za rodiče. Tvoj odnos sa bebicom. Ne, ne. Moj odnos sa bebicom. Pa ovako, ja i bebica, meni je bebica ovde prijala generalno, znači od svih ovde muškaraca, za sad mi on prija. Energetski se poklapamo, smejem se sa njim, raspoložena sam sa njim i to je to. I ja ću biti tu sve dok to traje, znači sve dok on meni prija, ja ću tu biti sa njim. U kakvom ste odnosu? Prijateljskom. Samo prijatelji? Za sad da.
Dobro. Mislim i za naredno. Aha, to smo čekali. Ne, ne, u prijateljstvu. Za sada. Za sada. U prijateljstvu. A ili bebica ovako fizički tvoj tip, ili si takve momke imala ranije? Pa, bebica fizički nije baš moj tip. Dečko, dečko ima lepo lice. Pali mu parte tovarice. Lepo lice. Lep osmeh, ali što se tiče, ja sam njemu i rekla da treba da skine jedno 15 kila, da se malo, da malo krene da vežba, zajedno da trenira. Zato što su muškarci koji rade na sebi moji tipovi. Dobro, naravno, treba raditi na sebi. Što se tiče i fizičkog izgleda, što se tiče i ovako, ovaj, i mentalnog sklopa, svako ko radi na sebi, ko je ambiciozan, ko je ambiciozan u poslu, ko je ambiciozan i što se tiče fizičkog izgleda, je moj tip. Dora. Pa valjalo bi da ovaj skine jedno 15 kila, znači, da se baci na trening. Znači samo izgled problem trenutno. Koliko ja znam, što se tiče posla, on je ambiciozan dečko. Sine, tebe da... bolje na robi nego u Rezinu. Ajde nju da čujemo, čekaj nju da čujemo. Eto, odgovorila sam, to je to. Dobro, a pošto si ostavila prostora da uđete u vezu, da li smatraš da bi ti Miljana u nekom narednom periodu mogu predstavila... Mogu da kažem samo da ne bude sad to, ovaj, da sam ja ostavila prostora. Ja sam rekla da se mi za sad družimo, da on meni energetski prija. Kako se zove, nazdra. Da on meni energetski prija, ali nisam rekla, e, ući ću u vezu sa njim za, ne znam, za 15 dana, za mesec dana, Isus, tako da... Isus, iz te priče, savršeno mene interesuje, devojka nikada nije kriva ni za što ja prema ovom čoveku, nemam emocija, on je mrtav za mene, tako da to, te pretnje Miljana i ostalo, više mi je, to sam jednom uradila, Zoli i nikome okay, više okay. Nikada, tako da prema kome sam imala emocije. Ja nemam emocije prema ovom čoveku, niti me interesuje. Da. Samo što dalje od mene, tako da Miljana nikome nije prekretnica i nikome neće biti problem smetnja, za naredni period i smetnja, naravno. Okej, okay, bebice, znači 10 kila manje i Teodora je tvoja. To ste vi rekli, to ste vi rekli, to nisam okay. Ja rekla. Jel si spreman da smršaš zbog nje? Ne, ja ne zbog nje, prvo moram da smršam zbog sebe, a... Ma ne laži, tamo za sebe. Što se tiče... Kuda ga vidiš bebicu u biciklistička? Bravo, je, ne okupala. Što se tiče primanja, nisam ja penicilin, da to ne, penicilin, da me neko prima, tako da sviđa mi se, da, lepo nam je, družimo se i Petro. Sviđa ti se prijateljski ili ti se sviđa ovako? U svakom pogledu. Jel? Dobro, dobro. Slađo. Slađo. Samo malo, Čelina priča. Hoćeš uzmeš bebicu pod svoje, da ga stešu za nju? Pa hoću, ali iskreno da vam kažem, ja sam baš malo pre pričala kada sam sebe opisivala, jeli, gledalcima, što se mene tiče, bebica apsolutno nema nikakvu manu. Izgled jeste bitan. Sekund! Izgled jeste bitan, ali nije presudan. Ono što ovi muškarci ovdje trebaju da nauče od bebice jeste upravo ta pažnja, upravo tu hrabrost koju on ima. Za jednu ženu, za jednu suprugu, ja bi se sutra udala za bebicu, iskreno da vam kažem. Takvu pažnju ja nikada u životu nisam osjetila. Ja nikada u životu od muškarca nisam osjetila takvu pažnju kako je. I baš prošle godine, samo sekund. Pa rekla je da ne znači da neće. Puste šuple priče, kaže ti. Da kažem, ja, što nisi sad mi objasnim? Što me nikada? Zato što me nikada? Da, to nema drugi jebe, to bi ti sad ne razumio. Ne, molim te. Za jebavati je moj tim. Evo, molim mašu. Što bebi se zima kasno. Pa ne mogu što te priče. Da, nekaj dobit ćeš revicu. Ovo je za mene morana prostucija. Prošle godine smo te gledali upravo taj odnos. Miljana je pored sebe zaista imala jedan kažem, Miljana je prošle sezone i preprošle imala stvarno muškarca svog života, dečka koji je gledao njeno dete, a otac deteta ga nije gledao, tako da to je jako retko naći danas u našem... Evo, ti ga znaš jako dobro, ili misliš da je on nastavio dalje? Da, jest. Da li je spreman on je da bude sa novom devojkom? On je definitivno nastavio dalje, mogu slobodno Miljani da kažem, jako mi je krivo zbog toga, zato što on je voleo Miljanu bez ikakvog višeg cilja, voleo je baš onako Miljanu kakvu je niko nikada nije voleo i nikada neće. Pošto znam da su je drugi muškarci voleli isključivo iskoristi. Hvala. Mensure, ti si se javio da pomogneš bebici u ovom cilju da smrša, tako da kad krećete sa treninzima? Ja ću bebicu da sredim. Za Teodoru, treba će mi jedno 5 do 6 mjeseci, bebica ima da bude mister sljedeće sezone. Obećavam. Tako da, Teodora, ja ti kad spremam za napolje, temelje debele gradimo. Bez brige. Imate pomoć. Mićo, izvali.
glavo da bi šuplji prišli, da ga kao, on je divan, ne li se poklapamo, kupi, ide u kupovnu, prati djete u školu. Alo, jesi vi, pitanje, jesi vi jebete sa takvim? Da. I držite, pa evo šta stvori, šta je problem? Šta je njom problem? Šta mu fali objasni? Šta je druga djevojka, šta ja mogu? Stani ovako. Pa mi ćemo moliti, je rekao juče, sinoć, da je sve... Ne, ne, stop, stani, polako. Šta je, sad ovako, slažem se s ovo što kaže. Sve što to Zola nema, znaš šta se Zola privukao? Ima harizmu. Aha. Ali tada nisam upoznala bebicu. A ništa ne znači, bebica ima sve, a ne moraš, ona se ima sa Zolom, kao ima ništa. Ali tada nisam upoznala bebicu. Bebica mi je tada bio prijatelj. Alo, ti si... Nije sam znala bebicu. Alo, ti si bila sa Zolom u vezi. Da. U vezi. Tijela da rodiš dijete, vidiš kuć koji je u dermentu. A on nema ništa što ima bebica. Ima harizmu. Koju da još je kao šta? Pa tu neku prijao mi je, zaprijao mi je. Zašta? Napolju mi nije zaprija, ovdje jes. A stvarno? Najstvarnije. I svi ideš napravi što se zaprije, izlizuo se, šta ne razumije? Ne mogu to sada komentarišam. On je meni zaprijao, ja prosto radim onako, trenutno sam radim onako kako ja želim da radim. Brat, meni se sviđa bebica, ali prosto njemu se sviđa druga devojka. Sume cepi kad ti ja kažem. Ja za to imam pravo. U svakom slučaju ja uvek volim pažnju muškaraca, palim se na tu pažnju. Ja priče, slađenje. Bebica je neko ko je jako pažnju muškarac, galantan je. To sam isto videla, ne koristi žene. Tako da, jedan dan kakav smo proveli zajedno, svaki dan bi provodila tako sa njim. Tako da, bebica popila vodu, radi na šahtu, sve bebica radi. Pitanje za Darijana. Šta ste ti, Snježa Kušadasi, dečko i devojka ili muž i žena? Koliko se zna, vas dvoje ste nazovi dečko i devojka, a ona... Tišina! A ona uporno govori da si joj muž. Objasni nam ko ste i šta ste. Ja, jel imam dovoljno vremena? Imaš, izvoli. Super, Iška. Ja mislim da odgovor na to pitanje bi mogao da bude baš konačni za 10 mjeseci i da ga daju svi zadrugari koji nas budu upoznali u svim ovim nedaćama koje nas čekaju ovdje kroz koje prolazimo. Odmah sam se razbudio, bravo Dario. Mi smo sve, a mogu ako imate vremena da dajem duže odgovore kako se to desilo i kad sam ja prvi put rekao da smo mi u braku. Sneža je moj poslovni partner. Ja sam svoje preduzeće napisao na nju da bi mogao da se pozabavim sa problemama koje imam, a da ovo nastavi čisto i normalno da funkcioniše i da ona tu uredno slaže uplatnici i ostale stvari za koje su žene ipak odgovornije. Ja pogovim mnoge stvari, za mnoge stvari sam šupalj, a imam taj svoju umetničku crtu i umem što dobro da uradim. Uglavnom, ali ovo može bude zanimljivo u stvari. Početak naše versme je bio jedan od početaka i mi smo, ona se predstavila kao fina, normalna, ima svoju priču, ona je davač, ja ženama puno ne verujem i ja sam rešio nju da povedem u Di supermarket. I tamo sam trebao da dokupim jednu gajbu Heinekena i tako neke stvari, galantno sam kupio za 5-6.000 dinara neki, to, kako zove toster, ona indukcijona struja. Indukcijona ploča. Kupio sam indukcijonu ploču, išao sam s njom. Iho! I davno je prošlo od kada sam šetao sa nekim koji je 86. godište i slobodan. Uglavnom, ja sam tu prozborio, mislio sam da je pecane malo na to da vodi tu ozbiljnu priču. I ja sam govorio, ja i moja supruga, nekoj prodavačici u supermarketu, ogroman dis, znači nije mi palo na pamet da je to prijateljica od tetke ili neko, ispalio sam se i ja sam na to zaboravio. Prošlo je nekoliko dana i ja kažem, Sneži, da ostane kod mene da prespava, ona kao, ne, odvešćeš me kući. Tu sam je ukrao poljubac na ovu dječju foru. Poljubi me u obraz, znači znate svi, prolazi i dalje. Uglavnom, ja sam zaboravio da sam ja rekao da ona moja supruga. Ja sam zaboravio da sam ja u marketu rekao da ona moja supruga. I kroz nekoliko dana... Samo prati, evo skratit ću. Jeste da je smeša dečja priča. Jel može tiše? Bićete kažnjeni. Zašto? Uglavnom, kaže... Snežana je jedan dan pitala da prespavam ili me voziš kod tate. Jer ako ostani normalno, ali kaže, ja ne mogu, trebaju neke stvari, ono, treba možda pidžama, trenerke jedne gaće, ništa više ne treba, četka za zube. To i dalje misliš. I idemo mi kod njenog tate i sa vrata čovjek, pritom ja sam zaboravio da sam ja u glupom supermarketu rekao, moja supruga, šalio sam se nešto. I dolazim ja, zaboravio sam, dolazim tamo, izlazi njen čale i... Čerko, reci mi, jesi se ti to udala?
A Sneja, pritom ne znam ih najbolje, a Sneja se ovako smije i kaže, pa pitaj njega i drži koper ovoliki u ruci. Otišli smo po dvoje para gaća da prespava jednu noć. Izlazi ona sa koferom ovolikim, a tata pita ćerku, jesi se to udala. Ja sjedim, razmišljam, rekao, da su normalni ovi, mene rade. Znači, prosim u svakoj trećoj kući u Srbiji u kojoj se pojavim. Rekao, da li su normalni? Poslije na cijelu tu moju priču, Sneža me podsjetila, sam ja prvi rekao to. I bilo je šaljivo i bilo je iskreno, ali na kraju, ova žena je ostala pored mene u nedaćama. Ostala je kada nisam opara, ostala je kad je ceo grad uzao da me proganja. I šta mi je Snežana? Sve od navedenog, da li ona moja devojka? Jeste. Da li ona moj kolega? Jeste. Da li je neko da me trpi kad sam nervozan, kad su me svi živi napali i onda ja nisam onaj čovjek koga ona sreli, koga sreću one ribe što se muvaju sa mnom i završavaju u krevetu onog lika što može, ima i ostalo. Kada nisam taj lik, ona je ostala tu kada nisam taj lik. Kada je neko koji je rešio jednu večer prespao u restoranu da bi sutra rano ujutru otišao nešto da završi, ona legla pored mene i ostale stvari. A što mi misliš da su ljubomorni? Što nemaju tako nešto? Nisam ja to čuo ništa. Odavde do tamo su nebitni čas i suzecima dva lika. I to je to. Gdje to mene zanima šta su oni uradili? Malo samo. Ja nisam znao, stvarno ništa to ne gledam, jedan kad, ne gledam tijel program i nisam u zemlji od 8 godina. Pitala me devojčica ovo što je tata doveo tamo na lekarski pregled i u reality show. Malo se opuštao lagano. Ova devojčica što nije reč progovorila 25 dana i prvo što je uradila napala gospođa Baku ovde. Znači, molite, sam ja drugi, ono, pričao sam tvoj tatom i rekao će budeš fina. I ja mogu samo završiti ponovno i kažem što god hoće. Šta si pitala, devojčice? Ovde mi ušlo, ovde mi izašlo, ne razumem, brate. U parovima. E, to je kol pitanje. Ja nisam gledao. Sneža mi je ispričala da je ona bila strava u drugom realitiju, da je ona bila strava, si nije visokim poljubila. Kaže mi da jesi, ako živiš na 4 godine, da imaš 5 puta seks. Ja sam imao 5 puta seks u danu nekada, dok ste vi ovdje. Tako da je to okej. Ja bi da ovo, gospodin, pobedi. Mogu zavljati samo sekundu. I da jeste, to je okej. Jer mi napolje imamo seks. Više nego vi ovdje. Mi napolje pravimo sranje. Više nego vi ovdje. I ja bi da ovo, gospodin analitičar, iskomentarišao. Je, mogu bi stvarno. Inače će da ispadne pre mene. Uglavnom, ona se pohvalila i kaže ljudi koji srećemo u njenom gradu, koji je vole i simpatišu, uglavnom Mladenovcu, kažu da nije obrukala dedu, selo, grad, nijedan poljubac, nijedna tuča, ako su je tukli i vešali ljudi, vrištala i bežala. To kažu ljudi. Ko nisi oženio onda i dalje? Ako je sve tako bajno i sjajno, ako je toliko veličaš, ovo ljudi su šokirani, što još nisi oženio? Mi smo u vamačoj zajednici 6 mjeseci. A mi smo 6 mjeseci zajedno? Danas sam 6 mjeseci, mogu sam cvjetiti. Jer je 7 danas. Da. 7 je danas. To je to. I možda je bila lepa priča za 6 mjeseci. Ja sam brzoprt lik i ja imam promašaje ozbiljne i pravim očajne procjene i zaletač sam. Evo, mi smo, tu je bilo super, sve smo promijenili ceo život, ajde ima kako će bude ovdje. I mogu bi Pink da nam napravi. Što je kuša da si? Kako glasi pitanje? Znam što je Turska, nego... To je iz prespanog realitija, neki realiti učesnik provlačio neku priču gde sam ja naravno sve raskrinkala ga. A kuša da si je prelep grad u Turskoj. A znam, ali šta ti se zoveš kuša da si? Ne. Možda kaže ko je bio u šestici tamo u onom drugom realitiju, nije problem. Jedan realiti učesnik je provlačio neku priču da sam ja išla s nekim u taj grad i tako dalje. Ja sam rekla, ja nikad nisam bila u Turskoj. On je rekao, ali bila si 26. maja, znaš, 2008. godine. Ja kažem, od svih datuma rekao si datum kad je otac mog dede preminuo. Eto. I to je bilo to. Da, moj pradeda je preminuo tog dana. I to je bilo to. Grad je prelep, koliko sam gledala na reportažama, verujem da ću jednog dana otići. Nadimak mi ne smeta mi ništa, apsolutno. Ne zanima me kako će ko da me zove, ja sam Sneža Jovičić i to je to. Okej, hvala. E, izvoli. Hajde neko odgovori. Ja napadam ovdje ženu. Ja nisam razumjela, mi smo propričale, sad ko će da kaže. Jeste se pomirile? Tako je, da.
Naravno. Ja ću stavim obrbene naučare, ja se smijem samo. Da znaš, a to da sam ja fina ili nisam, to će gledati se procena, ne ti, dragi. Imaš svoju ženu, pa nju procenim da li je fina ili nije. Ok, idemo dalje. Pitanje za Anđelu. Ko ti se od momaka u kući sviđa? Samo skini naučare, molim. E, se izvinjavam. Zna Anđelovac koliko si fina. Pa naravno da zna. A ti znaš kako me Aranđelo zna? Pa blizu smo. Pa da. Koliko o tome? Pa naravno, naravno da sam fina. Super. Tako je. Rekao mi tvoj tata. Naravno. A mog tato nemoj diraš. Mog tato neće da pominješ usta. To da ti bude jasno. Upoznao. Mene je barem moj tata dovezao i odvezao. Upoznao ga je. Što ne tako je, upoznao ga. I šta fali mom ocu? Što ne može. Dobro, to nije tema. Pitanje je koji ti se od momaka u kući sviđa? Pa trenutno, mislim, ne mogu sad da kažem da mi se neko sviđa, sad sam najprisnija trenutno s Nikolom, ali vidjet ćemo kako će da se odvija ta priča. Jel imaš neku onaj žensku intuiciju da će tu možda biti nešto više, neka veza? Pa znaš kako, mislim, pričala sam i tu i sa Teodorom, kako se on ponašao tu prema njoj, mislim, dolazili su mi neki ljudi, to pričali mi za njega kakav je to. Mislim, ne mogu ja sad po njima da vidim neku svoju priču, razumiješ, protivam ja da vidim, pa onda ću da vidim. Mislim, znaš, ono, ne mogu sad, kao oni mi pričaju to, pa ću ja da njemu da kažem, ej, ti si to i to. Nego prvo moram ja sama da uvidim neke stvari, pa da... Ne, ni ne treba nikoga da slušate. Završili smo, hvala vam, bili ste divni. Ćao. Jukas, pa si... Jeste, li pa sad?